Јахала јој оце на поду туалета, овако се Маја Маринковиќ осветила Станиславовој ќерки због васкршње честитки. На друштвени мрежама сви бруе о овом догађају из елите. Маја Маринковиќ и Станислав Крофак обећали су да неће имати вреле акције због писма које је послала његова ќерка, али су турел погазили. Њих двоје су синоћ након жуткр имали бруталну акцију у туалету хотела, а продукција је јуче објавила снимке са камера и показала да је пар ухваћен у лажи. Очигледно нису могли да обуздају страсти, а након овог снимка је јасно због чега су данас у радио емисији «Амнезија» рекли како је све у најбољем реду и да више немају проблеме, због којих су последњих неколико дана жестоко ратовали. Снимак време акције Маје и Станислава постала је главна тема за коментарисање на друштвеним мрежама, а публика углавном дели мишљење да је Крофак овим потезом жестоко обрукао ћерку којој је обећао да више неће имати жестока акције са Мајом, све док траје ријалити. Коментари који се нижу су различити, а велики део публике који прати овај ријалити формат сматра да је Маја данима правила хаос само како би истерала своје. Имала врелу акцију са Крофаком и доказала да му је то преће од обећања које је дао својој малолетној ћерки. Да ситуација буде још гора, ћерка Маборца је јуче путем његовог профила на друштвеној мрежи Instagram поделила два сторија на којој је њен отац са Маринковићевом. Због чега су фанови помислили да је Ванеса променила мишљење и да је одлучила да подржи њихову везу, међутим, након снимка који је Pink пустио ко зна како ће се одвијати ситуација.